Ja moram da iskoristim ovu priliku, naravno, da se zahvalim i građanima Raške, kao i svim građanima Srbije. Kako naš predsednik Aleksandar Vučić malo pre nekoj izjavi reče, ja ne umem da se smejem, ja, Boga mi, umem da se smejem kad je ovakva pobeda i baš mi je milo da nam se i ovaj rad isplatio i milo mi je da građani Raške vide da sve ono o čemu smo pričali i da će Joco biti narodni poslanik i da zaista imamo šanse za tako nešto. Građani Raške su mogli da vide da nismo lagali, a zaista bi se svim građanima Raške od srca zahvalio zato što su u nama prepoznali da smo mi ti ljudi koji zaista možemo da donesemo neke promene na bolje i u našem gradu, a i u Srbiji. Ja bih pre svega hteo da se zahvalim građanima Raške na ukazanom poverenju. Pa mislim da smo mi svojim radom, jednom mladom ekipom koja je preuzela odgovornost za rukovođenje ovim gradom, to zaslužili. Stvarno smo totalno iskreno krenuli u ovom kampanju, totalno smo realno pričali o svim problemima sa ljudima na terenu, totalno smo vodili neki vid kampanje koji se nikad u Raški nije vodio i očigledno da je narod to prepoznao i nagradio nas. Nadam se da je to neki novi vetar u leđa Raški. Nadam se da je to neki novi vetar koji će Rašku postaviti na neko bolje mesto u Republici Srbiji. Kad sam se zahvalio građanima Raške, zahvalio bih se i građanima cijele Srbije, jer očigledno da su rezultati na cijelom republičkom nivou dosta dobri. I još jednom da kažem da je ovo nagovešte nekih novih vetrova u opštini Raška, da će mladi, zreli, nekompromitovani ljudi preuzeti odgovornost i pokušati da opštinu Raška dignu na neki novi nivo. Nivo, ako ne bar drugi, bar za početak pošteniji nivo. I nadam se da je to pravac. Nadam se da je to pravac, a u tom pravcu, ka tom pravcu nam je danas narod dao veliki vetar. I hvala mu na tom. Posle izbora čekaju nas mnoge stvari. Vidjet ćemo i šta će nam biti, da kažemo, smernice neke iz centrale naše stranke. Mi ćemo sutra, naravno, odmah da zasednemo i kao opštinski odbor i kao rukovodstvo stranke da vidimo šta je to što smo dobili ovim rezultatima, šta je to gde treba da idemo posle ovako, da kažem, ukazano poverenje u gradu. I mislim da ćemo sutra imati onako neku celishodniju sliku što se svega tiče. Što se Republike tiče, dajte da čekamo da vidimo šta će nam reći ovi naši od Ozgo. Ona najbitnija stvar, mislim, za Rašku što je, opet ću da ponovim to što Raška ima narodnog poslanika, narodni poslanik iz Srpske napredne stranke, narodni poslanik iz najjače stranke u Srbiji i mislim da je to ključna stvar šta posle izbora i u Raški i u Srbiji. U ovim izborima, za razliku od prošlih, i u njima je globalna mreža imala veoma veliku ulogu. Globalna mreža je ova 2-3 dana svašta donosila i razne kombinacije u opštinske vlasti. Šta je od toga istina, šta planirate? Pa, znate šta, da je bilo razgovora sa svih strana, bilo je, postoje još, Srpska napredna stranka ima svoje institucije i bez tih institucija ne može da daje nijednu zvaničnu izjavu jer to nisu donete odluke. Da je bilo razgovora razno raznih, da je red i vreme da s obzirom i na to kako se osjećaju građani i Raške i cele Srbije, da Srpska napredna stranka preuzme najveću odgovornost u opštini Raška, je definitivno naš cilj i mislim da će to u narednim danima i da se ostvari. A što se tiče nekih konačnih izjava i da vam kažem šta je to, šta se podrazumeva po tim, naravno ne dozvoljava nam institucija opštinskog odbora Srpske napredne stranke koja mora da donese konačno. Kada se dogode pobede i kada se sad stane pred crtu nekim obavezama i velikim odgovornostima, voli narod da pita narednog poslanika opštine Raška šta možete da nam obećate, koliko ćete se boriti za Rašku, jer Raška jako retko ima u Republičkom parlamentu predstavnike. Koliko se sećam, dr. Bojan Milovanović je bio i gospodin Micko Krasović su bili u nekim mandatima, ali to je bilo, možda se kaže, sporadično. Šta vi očekujete i kako se odgovornosti pred vama što se toga tiče? Pa što se toga tiče, ja sam još u toku izborne kampanje rekao da je neki
realan okvir u tome gde će se kretati narodni poslanik taj da sasluša realne probleme običnog čoveka odavde, da ih odnese tamo gde se rešavaju te neke veće ljudske sudbine, da kažem. Kada bi svi iz krajeva Srbije doneli svoje realne probleme svojih krajeva, mi bi verovatno u parlamentu gore formirali neku realnu sliku o bolesti u kojoj se Srbija trenutno nalazi i preduzeli određene lekove da Srbija krene napred. Što se tiče opštine Raška će u meni kao narodnom poslaniku uvek imati, da kažem, po znacima navoda jednog narodnog čoveka kako sam bio i ceo život, čoveka koji će uvek zastupati interese opštine Raška, čoveka koji će saslušati sve političke partije u Raški, iznati njihove stavove u parlamentu Srbije i čoveka koji se nadam nešto izboriti i iskamčiti za Rašku. Jer to je suština cijele priče. Raška konačno ima čoveka koji će sedeti pred vratima ministarstva, Raška ima čoveka koji će plasirati projekte koji dolaze odavde, Raška ima čoveka koji će delegacije koje dolaze sa opštinskog nivoa predvoditi i zajedno sa njima se boriti za interese Raške. To je suština mog, da kažem, biticanja u Beogradu i nadam se da će to biti na dobrobit svih nas. Biće vremena i za objašnjenja, i za planove, i za zadatke. Mnogo smo uozbiljili da vam vratimo osmeh na lica. Znači, mladi lavovi su osvojili vlast u Raški. Tako je i znam, siguran sam da će Raška to prepoznati kao možda najbolju stvar koja se desila u poslednjih dug niz godina.